Ćao Vesna, kako si, kako je bila na nastupu? Na nastupu bilo super, bilo je puno, što je najvažnije, bila lepa atmosfera. Sad smo malo imali turbulenciju u avionu, ali to stvarno nije mi se nikad desilo. I još kaže prvo, to su blage turbulencije, mi smo sve vreme truckali, tako da, ono, kao, ne znam. Kako reaguješ? Ja se jako plašim, to je totalno kontradiktorno od... s obzirom na posao kojim se bavim. Plašim se brze vožnje, plašim se aviona, a non stop sam, tako da, u avionima, tako da. Sad sam te da kažem, uvek je to vaše stanište nekako... Ne znam šta bih vam rekla. Žmurim i glumim se, glumim kao da spavam i tako nešto. Eto, tako nemam pojma. I kad mnogi slabo rade, Đogani su tu. Ja radim non stop. Nije lepo da se hvalim, ali vrijedni smo, radimo i onda, ne znam, hvala Bogu, dugo trajimo, imamo dobre pesme. Ti se i ne žališ, ja sam slušala onu tvoju izjavu da si pričala ja volim kad radim i sve da, ostalo. Ja sam jako sretna, pa ja ne znam. Mislim, i Đole, on najviše voli kad radimo. On kaže, on bi svaki dan radio da može. Ja idem, a ti kako ćeš? Kako ostavim, čovjek? Jel se kući vraćaš onako kao majka, a ovde si ipak Vesna Đogani? Idemo da ručemo večer. Mislim, da, ali, znaš šta, raspodelim onako da mi bude radna nedelja da budem Keva, a da ovamo sad da budem zvezda. Odjedni Đoksi. Moram da te pitam za kraj. To je ona... Čekaj, Đole, stvarno! To je ona situacija o kojoj svi pričaju, to su trenutno ovi razvodi. Dobro. Dragana, Haris i sve ostalo. Baš je krenulo. Dobar, imamo samo dva za sada, dvije teme. Što se tiče Dragane, velika podrška za nju i taj Toni mi je bez veze ispod, tako da procvetnaće žena sad napokon. A što se tiče Meline i Džinovića, znači navijamo, ja sam tim koji navija za Karisa Džinovića, jako mi je žao, jako je ružno ispalo ovo sve što uradila Melina i mi to znamo pre u salonu gde je dolazila, baš je bila grozna, baš se ponavljala, mislim, pričala je naveliko šta radi, tako da... Šta mislim, se pričalo? Daju otkrit. Ona je pričala nama, ona je nama pričala, neću budem ja koja tračarim i sve to, ali ona se hvalila u celom salonu, mislim, sve... O nekim partnerima. O svemu i svačemu što je radila, mislim, su bili u šoku, mislim, odeala žena. Znači, nije problem ta razlika u godinama, evo i ti i Đole imate tu razliku. Pa to nije problem, ako nekoga volite, stvarno to ne treba da vam smeta i ne bi trebalo bi da se nekako kako vreme prolazi da rastete i da sazrevate zajedno. Ja upravo vidim Đoleta koji je čak tamo, ja ne mogu da verujem, on je ostavio. Kako si ti reagovala, samo da te pitam, kada si čula te sve priče koje je Melina pričala? To je bilo još i davno, mi nismo svi smo bili u šoku, ali to baš mi je bilo onako grozno, jer sam komentarisala i sa drugaricama i sa Đoletom, rekao, pa možda on njemu nešto da kažu, kaže, nema se mešaš, nisi luda, u te stvari se ne treba mešati, tako da, Idemo da ti ispratimo, idemo sa tobom da Đole ne pobegne. A ja ću brže, vi ostavite, možda bude neko od kolega. Ćao!